Znači, narode, mi smo se ovdje okupili da malo prošetamo Obredskom bar. Ovdje u ekipi imamo Nikolu, koji je opremljen sa aparatima i sa svim čudesima. Mama, ona je opremljena sa kartama i svim ovim, kako se zovu, rekvizitima da bolje se mi snađemo ovdje u ovoj lepoj prirodi. Ja sam tu nam je Kristina, lišćem na grani, koja nam se opremila da nas opskrbi sa svim, kao što je tečnost voda, sokići i tako nešto. Imate ovdje moju malenkost, vidite, ovdje. Ja ovdje služim da malo kao snimim zajedno sa Ničem. E sad kako sam ja to ispao, da ne pojma što sam crven. Ajde, živjeli. Crven. Živjeli. Zelenilo, svež vazduh. Ćemo se popnemo gore. I kako je? Up! A kako slatko. Skok, čekaj! Skok! Ću te uhvati. Ja gledam, nešto mi iskočilo ispred nogu. A gdje je? Evo je bre. Sad si u baru. Imaće ih još niđo. Ođe bre, upali se. Samo da ne vidim neku zmiju. Mrzim Kenana. Šotite! Neka svi znaju da je najbolji fotoaparat na svetu Fuji film. To je moj zaključak. Razmišljam, da li će čamac moći da nosi i nas i ove natrpane rančeve. Sad ćemo da imamo. Ja, vidite vi taj aparat koji je izašao. Najgori fotoaparat na svetu je Canon. Prelazimo most. Da vidimo da li su dovoljno čvrste daske. Pola metra, Niko. Delovi jesu. Kako je cool. Smo tu. Aha. Vidiš. Sad to. Hello, tata. A, brate, koliko je ovo teško za upravljanje. Nemoj da upravljaš tako. Ali ovako onda vidi, onda mi ide. Ne, dobro, ti polako pomeri, zato i služi da ne cima, nego da nežno ide. Dobro je, ne, ta visina koja ti je, staviš visinu koja ti odgovara i posle ništa više. A pa, za tebe treba visoko, a za... A dobro, tu smo blizu kad siđemo. Kao da je ušla. Kristina upravlja kamerom. Ovo se podesi ko... Gledaj na jedno, nego. Pustim. Ugasi sad. Ok. Snimaj samo 3 puta brzo na pištolju. Na, šta? Evo ti gledaj. I što je? Drži prstom ovako to ti. 3 puta brzo. Kako sam cool. 2 puta. Ajde stavi na gore. Gdje bre? Alo. Ali stabilizu. Da li je pametno da šetamo ovo? Ajmo. Da vidimo desniko. Zašto? To sad snimaš ili ne? Sad tata da priča malo. Više ja sam pono fotoaparat da snimam ptice. I da vam pričam, ovdje ima 220 vrsta ptica. Tako da smo krenuli i rešili smo da uhvatimo makar 50. Tata je uspio da uhvati jednu. Tako da vidjet ćemo. Nadam se da ćemo da nam se posreći pa da bude stvarno makar 50. Da bude velika godina. Da bude velika godina. Neko nije gledao film Velika godina, preko. A čekaj, nemoj mi reći da se nije ni snimalo. Mislim da se... Da vidiš šta sad. A kliknula sam da se snima. Sad. Sad. Sad snimi sve mamu i tatu. Hvala, mama. Ajde, snimi nas. Baš je lijepo da to kažeš. Aj malo tatu. Ja sam veslač. Imamo i prednjeg i zadnjeg kormilara. Šta je korilom odrevala? Posle ćemo ti objasniti. Mama! Reci nešto. Nešto. Evo vam kornjač. Gdje? Gde? Ajmo onda, da dotiče do. Dobro kažeš levo ili desno?
Ovdje je struja nas svo nosi. Ne? Neboj tamo. Gdje idem ja? Kako da vesam? Darko, kako ćemo se vratiti? Inače, bilo je i zmija. Nego nisam snimila, mislila sam da sam uključila, ali nisam. A da je Kristina snimila, čuli biste mamin bris. Ali ti to vučeš to? Pazi, ovo desno ja uspevam. Pa to desno, kad ja odavde roknem 2 put, ja te skevam, ništa ti ne. Ma nemoj. Evo sad neću ništa da radim, ko će da vidi. To se zove žena. Sad smo nasukani. Ili imamo ono zviždaljku? Jo, nije dobro. Dobro onda. Evo je lakvanje. Ja ne. Ja ne vidim više ništa, meni sve zeleno i bravo. Tata imitira motor. Tata, malo smo skrenuli. Krenuli smo mi od Ipak moramo. Neće se snimati. Sve je crno, brate. Ajde se okreni. Bože gospode. Sad snimam tek. Bože. Komarci mi ulazu u noć. Meni je jedno u nos. Prošlo mi kroz usta. Biću se malo. Snimi levo, desno sve. O Bože. Šta je bilo? Dobro, Nije dobro. mnogo cimaš. Super. Evo vam kornjač. De. Evo ovdje. Evo ovdje. A gdje ćeš tamo ujela ko? Evo, ma ja ne mogu gledati kako se zoomira. Kristina, evo ti. Vidi. Vidi šta je mama ulovila. Kristina, hoćeš da poljubiš, možda se pretvori u princa. Evo još jedna. Imamo još 15 minuta da vratimo čamac. Kako je tamo, za šetnje? Ajde. Vesloj. Mama, nemoj sad ti tu da ga ne ispravljaš. Ja bre, najbolji kamerman na svijetu. Čekaj, ja ću ovako. Bravo, mama. Bre, barem nešto da donesem. Kad nismo uzeli kornjaču, a zmiju neću. Evo ti kornjač opet. Gdje je kornjač? Eno je. Ajde, uzmi je. Ajde. Ćeš sliku? Možemo da ulavimo jednu. Evo, vidi ovo. Princ žabac. Ovo je pravi muškarac. Čekaj, Poljubiš daj. ga i... Ej. Čekaj da fokusiram. Moja Kristina. Vesla i to da stignemo da ne moramo platiti. Ajde, evo, ja sad stalno... Zadnja 3:50. 10 minuta. Ajde.
1, 2, Imamo 10 minuta. 4, 5, 6. Darko. Ne radiš s druge strane. Radim ja. Samo žena ide u levo. Ispravi. A da mi istovremeno se dogovorimo pa ti levo Zato što ti 5 puta slabije vučeš od mene. I onda ništa, ti meni samo malo održavaš, ja sve jedno moram levo. To je dobro za tvoje mišić. Da mi budeš kao Dwayne Jones. Gledaj, tamo je motor. Ne moram ja stalno da prebacim. Ej, Da se posle ovoga vraćamo kući. idemo u šum. Ali mama, serija. Zaboravi na seriju. E pa gledat ću. Gotovo. Pazi, izvodiš nešto, ti snimaš to sad i dalje. Da, A zašto? pa eto. Ne moraš sve. Posle. Ćao. I always come back. To je FNAF, ajde I always Moj come brat back. obožava igricu FNAF. I always come back. My fault. Ja sam pešak, pešak. Pešak. Aj, kako se zoomira? Ja sam pešak koji pešakim. A kako se zoomira inače? Držiš taj kao za pistol, otkudaš i guraš joystick napred i nazad. A? Držim. A? Dolavio. Ne znam šta sam rekao. Držiš taj pištolj, joystick držiš stegnut i guraš joystick gore dole. Aj sad vuci k sebi. Jej! Naučio sam. Aj sad dugme to gasi, to crvenkasto.